Na početku želim da pozdravim sve vas prisutne ovde i goste koji su naši delegati i goste koji su došli od predsednika i saradnika iz Beograda i iz drugih školskih uprava, kolegice i kolege koji su došli da nam pomognu na sastanci ovog tipa, znači privatno, formalno poznaje firma, ali nisam siguran da poznaje dovoljno društvo sa organizacijom na nivou školskih uprava, jer je to mesto gde se pregovara, isto kao što je škola, gde imamo sindikat, i sledeći nivo jeste državni nivo i u principu da se praktično prilagodimo organizaciji onako kako je ministarstvo prosvete. Vi će danas ovaj posao da se završite dobro ili odlično. Da li, kao što vidite, nikakav štrajk i u principu i... Međutim, u ponedeljak imamo konferenciju za štampu na kojoj ćemo malo da porazgovaramo i reći ćemo zašto nismo sa onim koji su organizovali proteste.